Znači, tu Hitleru pa ostavimo... Pa da, nešto da ostavimo, znaš, da, ono, da bude fazom, da nije ono baš... Da ga lidramo s kućom. Ja sam mislio da ga ja šišam kući, kad sebe šišam, ne može, već. Kako je? Roditelji još uvijek sam šišaju djecu, pored mene žive koja radi u 97. Da. Ne, ja sam rekla ovaj, pa jako, nemaš pa lako. Jako, lako, tu ima. Ej, Maća. Tu smo. Dobar dan! Bravo! Bravo! Šišanje, bre! Nešto da mi tako šišanje. Ste to? Nešto crno? Jes. Jes. Popa juče. Još me nije provali. Bravo, mako. Evo ti stvarno čudo, evo ti. Ovo je stvarno izazovno šišati djevo, čovječe. Kako ne plače, ovaj, probudili smo ga, tek je zaspao. Tako samo da ti podsjetimo, sve tebi da... Mačo, počne plače s tobom. Kako ćeš posle da